Ja sam mislio, ti si nešto narobio i naučio. Ništa nisi naučio. Sem toga ti si, brate. Ti si dovoljno tvrd za ovaj posao. Nisam tvrd, kažeš. E pa bit ću tvrd, to ti ja garantujem. Biću dobri, ovaj. Naplatit ću im se za sve. I za detinstvo, i za mladost. I za godine robijanja. Od 37 godina, 30% nisam spavao u svojoj kući. Pa da bome kad juriš po svetu. Drugi su se skrasili, oženili. A ti? Šta misliš, da nisam pokušao na poštenu? Kad sam bio klinac, vratimo se iz škole. Svi odu na zezanje, ja sam molerima udri po štricli. Dođe leto, svi na more. Ja kešenje na tramvaj pa na Savu. Pa naplatit ću i majku i mjevenu. I Kevine ruke izgrižene od seđe. Čitavog života je prala dresove u mladincu samo da bi mene izdržavala. I šta ja imam? Koga imam ja? Imam samo Kevu i imao sam neke drugove koje sam volao. Koji su ili ubijeni ili su se ubili. Odem u vojsku. Oni prvo što su me pitali da sam bio osuđivan. Vratim se, zaposlim se u pozorištu. Radim ko konj, plata bedna. Nešto nestane, oni svi posmatraju mene, gledaju me, kao da nisam ja. E tad sam počeo da otimam. To je neka viša pravda, razumiješ? Otimaš od onih koji imaju. A ko ima u našoj zemlji? Samo oni koji kradu. Pa ja nisam nikad bio njihov. Njihovo je da me jure, moje da ih zajebem. Ja njima ne trebam, oni meni trebaju samo da ih oderem. I ako treba, ići ću i na cev, zabole me. Slušam te kako sereš, ti koji si celog života držao prst na orozu. Odjebi bre, dobrivoj. A drugo je to. Bog zna kome ovaj sve nije presudio. Ako ćeš na cev, onda budi muško.